Prvog radnog septembarskog dana na otvorenim obrenovačkim bazenima sreli smo samo radnike Sportsko-kulturnog centra. Ležaljke se sklanjaju do novog leta i obavlja se poslednje čišćenje čitavog kompleksa bazena nakon sezone kupanja za koju zaposleni tvrde da je bila uspešna, ali sa malim brojem sunčanih dana. Sezonom iza nas smo delimično zadovoljni, znači vreme baš sve u svemu nam nije išlo potpuno na ruku. Do početak leta, prva nedelja kad smo otvorili sezonu, vreme nije bilo loše, međutim posle toga se pokvarilo i sve nekde do 20. jula vreme je bilo prilično, onako da kažem, nestabilno i promenljivo. Evo, 20. jula možemo da zabeležimo onda nešto bolje vremenske prilike do 20. avgusta. Tim delom sezone smo zadovoljni. Kad bi gledali samo taj deo sezone, mogo bi da kažem smo zadovoljni, ali ukupnom sezonom smo delimično, da kažem, zadovoljni. U tim danima kada su bile velike vrućine, imali smo i preko 2000 posetilaca, međutim bilo je dana kada je broj posetilaca bio iznad svakog proseka. Ove godine posetiocima bazena je na raspolaganju bio niz novina kako bi im boravak na kupalištu bio što prijatniji. Pa mi smo gledali da našim posetiocima na svaki mogući način olepšamo boravak ovde. Znači, gledali smo da im obezbedimo što više ležaljki, gledali smo da im obezbedimo što više suncobrana. Zaista smo učinili maksimum po tom pitanju, više od toga zaista nismo imali što se tiče tih nekih, da kažem, tehničkih stvari. S druge strane, ono što smo ove godine probali i što bi moglo da nam posluži možda i za neke naredne godine, to je što smo vikendom radili do 20.30, do pola devet. Mogu da kažem što se tiče toga da je danima kada su bile visoke dnevne temperature, ljudi su ostali i do kraja termina. Međutim, već posle 20. augusta, kada se skratio dan, kada je uveče malo hladnije, ljudi su već onda polako i odlazili ranije, nisu ni ostali do kraja termina. Ali eto, mogu da kažem, nije loše što smo to probali. Vidim da je to privuklo pažnju, da su čak i u nekim drugim, da kažem, medijima je bilo objavljeno. Tako da, kažem, može da posluži kao neki dobar uzor za sledeće neke sezone. U Sportsko-kulturnom centru su ponosni i na činjenicu da tokom sezone nije bilo incidenata u bazenu i van njega. Nije bilo nikakvih ozbiljnih problema, nije bilo ozbiljnih intervencija. Znači, hoću da kažem da su sve službe dobro radile svoj posao, i službe obezbeđenja, i službe održavanja, i spasilačke službe, tako da izuzev nekih sitnih povreda nije bilo ozbiljnih problema. Ovi dana privode se kraju pripreme za sezonu kupanja u zatvorenom bazenu koja, kao i grejna, počinje 15. oktobra. Mi radimo na jednom vrlo važnom projektu, a to je projekat renoviranja filtera za zimski bazen. Samim tim, znači, dobit će se bolji kvalitet vode, čistija voda i bolji uslovi za sve naše posetioce. Čim se završi, odnosno već je završena letnja sezona, kad se završe radovi na filterima za zatvoreni bazen, trebalo bi da počnu i radovi na filterima za otvoreni bazen, jer to su dva odvojena sistema. Kažem, polako se pripremamo, ima tu još dosta radova koji su planirani unutra, krečenje, farbanje, menjanje stakala, tako da u zavisnosti od materijalnih mogućnosti mi ćemo gledati da uradimo najviše što je moguće. U pogodnostima obrenovačkih bazena i ove godine uživao je veliki broj posetilaca iz susednih gradova i opština, ističu u Sportsko-kulturnom centru.